U najboljoj igri ove sezone košarkaši Dunava i Starih Ebanovaca deklasirali su u Hali Park u Staroj Pazovi borac iz Čačka i stigli do četvrte pobede u prvenstvu Košarkaške lige Srbije. Bila je to igra za košarkaške sladokusce i za uživanje navijača Dunava. Sve je bilo na visini u igri Starobanovčana i efikasnost i sigurna kontrola igre i borbenost koja nije manjkala ni jednog trenutka. Sve je to donelo najubedljiviju pobedu u dosadašnjem toku prvenstva, a na pleća je položen borac iz Čačka, nekadašnji velikan košarke i u bivšoj Jugoslaviji i u Srbiji. Nemoćno su delovali Čačani pred razigranim igračima Dunava, a koliko su bili zbunjeni na parketu govori i podatak da u pojedinim momentima nisu znali koga da čuvaju i na koga da krenu. Nemanja Nenadić je odigrao najbolju utakmicu od kako je poneo dres Dunava, postigao je 20 poena. Žarko Valjarević je također bio šuterski raspoložen, a šta te kreće za Nikolu Vukovića i njegovih 20 poena, čovek je i trojke pogađao. Lazar Zorčić na svom starom nivou, 8 blokada, ono što diže publiku na noge i što ga čini najatraktivnijim igračem u Dunavu. I ne samo oni, već i svi drugi, a šansu da igraju dobilo je svih 12 igrača i svi su se upisali u strelce. A da će ovo biti veče Dunava, košarkaši iz Starih Banovaca su pokazali već od starta utakmice, kada su polako ali sigurno preuzeli igru u svoje ruke i diktirali tempo koji gosti iz Čačka nisu uspeli da isprate. Pokušavali su Nemanja Todorović i Ilija Đoković da povežu redove svog tima, ali samo su pokušavali, jer protiv raspoloženih domaćina nisu mogli, a ruku na srce u svom timu nisu imali ni s kim. Išlo je Starobanovčanima sve od ruke, sve što su probali uspeli su i to im je donelo ubedljivu pobedu od 22 poena, a u 33. minutu imali su i najveću prednost, plus 32, 81-49. Na kraju isto tako ubedljivih 92-70 za Dunav. Dobra utakmica za nas, mi smo je ovako nekako i projektovali što se nas tiče. Naravno, tu je bila ekipa borca koja je to trebala da spreči. Mi smo zaista večeras odigrali pametno, prvenstveno u napadu. Imali smo puno dobrih šuteva, praktično i sa jako dobrim procentom za 3 poena, ali sve iz nekog rezona, iz dobre igre i iz dobrog otvaranja. Imali smo i kontrolu skoka. Znači, jednostavno večeras smo zaista odigrali možda našu najbolju partiju u Košarkaškoj ligi Srbije. Nećemo se baviti statistikom, to je vaš posao i to ćete vi raditi sa igračima, ali svi parametri govore da ste večeras na svim pozicijama i u svim fazama igre bili na visokom nivou. Jeste, mi smo u prošloj utakmici protiv Niša malo pokušali da prištedimo neke igrače, čak i na njihovo insistiranje da igraju, rizikovali smo da izgubimo tamo utakmicu, ali da oni dobiju još jednu nedelju za oporavak i da odrade to kako treba. Imali smo povredu Sočanca, imali smo Dugošiju koji je bio bolestan, imali smo Miljkovića koji je bio bolestan, Zorčića koji se povredio u prvoj četvrtini u Nišu, ali nekako smo uspeli da se skupimo i da malo poštedimo. Zorčić je uspeo da se oporavi i pokazao večeras jednu odličnu partiju. Svi igrači su dobili priliku da igraju i svi su se upisali u strelce, što verujem da treneri posebno ovako vole kad se utakmica završi. Verujem da vas raduje povratak Popovića posle dužeg vremena na parke. Naravno, ovo je prva utakmica Slobe Popovića u ovoj sezoni. On je isto dugo bio povređen, tako da mi smo večeras malo odradili da on polako krene da se vraća. Znači, ove nedelje je radio dosta dobro. Ja se nadam da će on, znajući njega, raditi i dalje kako treba i da će to biti sve bolje i bolje. Obično volim da pitam šta očekujete u narednoj utakmici, a naredna utakmica će biti derbi po onome što ste vi večeras prikazali i po onome što pokazuje Spartak u dosadašnjem toku prvenstva. Očekujem jednu kvalitetnu utakmicu. Ekipa Spartaka za sada igra odlično. Jednostavno, ekipa je dobro selektirana. Prošle godine, dobar deo igrača od prošle godine, trener Dušan Limpijević je radio s njima i prošle godine, radili su dobro preko leta i sve se to vidi na početku. Jako dobro igraju čvrsto, igraju, znači, jednostavno dobri su u svim elementima, igraju šutu za 3 poena i u igri pod obručima. Znači, zaista jedna kvalitetna ekipa. Ja očekujem jednu dobru mušku borbu, pa neka pobedi bolje. Pre svega, htio bih da čestim ekipi borca na fair i korektnoj borbi.
Znači oni momci nisu došli ovdje da bi izgubili 20 razlika, oni su se borili, ali neka to nije dovoljno. Mi smo odlično pripremili utakmicu. Pre svega za nas jako je bilo bitno da budemo svih 12 igrača spremni. Posle dužeg vremena smo spojili nedlju dana sa punim rosterom i na treningu i van treninga smo bili fokusirani. Imali smo i dobar scouting. Odradili smo, videli smo gde oni napadaju, gde su najjači. To smo zatvorili njihove neke centre koji su se istakli prethodno par kola smo zatvorili, nisu imali prednost dole nikakvu, mi smo s druge strane napadali tačno tamo gdje su oni slabi, napadali smo Žigeranovića koji je defanzivno nešto lošiji. Ispunili smo dogovor iz slačionice, želeo bih da čestam treneru, stručnom štabu i igračima na odlično vođenoj utakmici i velikoj borbi. S obzirom da si novi igrač u ekipi Dunava i večeras je ovo sigurno tvoja najbolja igra u dresu Starobanovčana, barem onu utakmicu koju smo mi gledali, kako si zadovoljan tvojim igrama i uopšte kako si se uklopio u novu sredinu? Znate kako, sa dosta rada to mora da se isplati, ja i Mitar imamo odličnu saradnju, par puta sam na nekim utakmicama padao i psihički, s njim sam obavio 2-3 razgovora koje su mi, dosta su mi pomogla pre svega, treniram dodatno više, obezbedio mi je i 2 treninga još više nedeljno i fizički sam ojačao, tako da imamo veoma dobru komunikaciju i dobar rad, tako da to za sada funkcioniše. Ja bih kao prvo čestitao ekipi Dunava na zasluženoj pobedi. Mi smo sa određenim ambicijama i očekivanjima došli u Pazovu da jednostavno prekinemo jednu lošu seriju u kojoj smo ušli sa utakmicom protiv ekipe Metalca u Čačku, gde smo imali 2 vezana poraza kući posle dobrog starta i 2 vezane pobede, jedna kući, jedna na strani protiv Beovuka. Tako da je ovo za nas izuzetno težak poraz, a očekuje nas jedna serija vrlo važnih i teških utakmica, da je već u petak nas očekuje jedno novo i veliko iskušenje protiv ekipe Dinamika, koja sigurno figurira i kao najozbiljniji kandidat za najviši plasman. Što se same utakmice tiče, pa ja bih jednostavno celu utakmicu sveo na dve stvari, odnosno dva elementa, gde je ekipa Dunava bila dominantnija. Njihov fenomenalan procenat šuta za 3 poena, mislim da je 18-12, i 10 skokova više. Znači, gde su pokazali i neki voljni moment i karakter i nešto što generalno njih krasi kao ekipu i nešto čime oni kompenzuju neke druge stvari i eventualno neke manjkavosti u određenim periodima njihove igre. Tako da mi u ta dva elementa nismo uspeli da ispariramo na pravi način i sve ono što smo pričali, dogovarali se i tokom nedelje i kroz scouting, jednostavno je bilo pogrešno odrađeno i suprotno tom našem dogovoru. Znači, nama je u ovom trenutku najveći problem da prevaziđemo neku psihološku barijeru i neki strah od pobede koji se definitivno uvukao u naš tim posle, kažem, dobrog starta. Sad u ovom trenutku četvrtog vezanog poraza, da pokušamo jednostavno ovih 5 dana da neke stvari prevazilazimo i da se najmaksimalnije spremimo za novi izazov i jednu izuzetno tešku utakmicu protiv ekipe Dinamika. Pre svega želeo bih da čestitam ekipi Dunava na zasluženoj pobedi. Jedna naša katastrofalna utakmica gde nismo branili njihov šut s polja, niti smo u napadu realizovali što nam je trener rekao. Tako da ovo moramo što pre da ostavimo iza sebe i da se vraćamo dalje.